Na fudbalskom terenu, pored Potkovice, održana je prozivka pred početak letnjih priprema za narednu sezonu. Novi šef stručnog štaba fudbalskog kluba Belo Polje je iskusni i stručni Dragan Gavrilović, koji je svojevremeno imao bogatu igračku karijeru kao golman. A ne tako davno, ekipu fudbalskog kluba Rojkovac kao trener uveo je u viši rang takmičenja. Belo Polje je jedan od najstarijih obrenovskih klubova. Nekako uvek mi je bio san da dođem ovdje, još dok sam aktivno se bavio futbolom, to je jedna prava futbolska sredina. Jednostavno, naš će plan biti da ponovo vratimo publiku u Belom Polju. Recimo kao utakmica protiv Rojkovca, gde je ovdje bilo 700-800 navijača. S druge strane, da više Belo Polje nikada ne dođe na takve staze kao prošle godine, da se do zadnje kola bori za opstanak. Hoćemo da napravimo ovdje jednu našu tvrđavu, gde neće lako biti osvojiti bodove. I mislim da sa ovim klincima i sa ovom decom koji su sada došli u klub, da imamo zaista dobar kadar i da ostvarimo te svoje planove. Kakve će biti ekipe ove godine? Videli ste ko je ispao prošle godine, ko je otišao u viši rang? Iskreno da vam budem, mislim da će biti mnogo interesantnije nego prošlogodišnje. Jer prošle godine su bili, da ne govorim imenima, već svi znaju i ko je ušao u viši rang i kako je bilo, koji su odvojili tako da su sve ostale ekipe bile nekako u zapećku, više je bilo interesantno za opstanak borba nego za prvo mesto. Mislim da ove godine će biti mnogo interesantnije jer će svakog moći da pobedi i ne postoji nekakav izraziti favorit. Možda za par stepenica su par ekipa poput recimo Grabovca, Stublina, Rojkovca i sada kažu Krtinske, ja je nisam gledao da se dosta dobro pojačala. Ali u ovom našem obrenovskom futbolu sve je to relativno. Sve je stvar inspiracije, sve je stvar dolaska dece, sve je stvar gripa, sve je stvar meite, tako da nikada ne možeš biti siguran koga ćeš sigurno pobediti ili od koga ćeš izgubiti. Sve je moguće i ja mislim da će ovo prvenstvo biti mnogo interesantnije nego prethodno. Svoje trenersko umeće u fudbalskom klubu Belo Polje Dragan Gavrilović imati priliku da prikaže već od posljednje nedelje avgusta, kada se igra prvo kolo prve opštinske fudbalske lige Obrenovca.